Da ste bre ljudi, gledate Srpski Gaming TV, sa vama je Veljko i sa nama je još jedan drug. Jop. Ostavit ću YouTube, ne, ostavit ću link u descriptionu od njegovog YouTube sajta. Ne. Uzmemo neke stvari. Ne brini se, ja već imam dijamanski pik i dijamantsku lopatu. Nije to ne trebam neko. A ti imaš kit, ti si rank king. Pa ja sam hero. Manji sam od tebe, ali. Ja mislim da će bude moja 8. Jučer je bila 6. Ok, 8. će mi bude epizoda kako napraviti vanila server. Ajde sada preživljavamo. Prvo da odem da se pobijem sa DJ Kingom. Ona ne mora. Ajde, uzmi stvari i da ga... Nemam bre stvari! Ne znam. Nemoj da se pobiješ, će ti ipak ubije tebi šmorc. Ajde ovdje da preživljavamo. Dobro, onda kucaj Varka divljina. Ok. Izvidite zbog opet kratkog prekida, znači birave. Što je bilo? Ma prekide. Ali dobro, bar smo s njim bili ono kad si tada se boriš i to. Dobro, si stopirao ili šta? Ne, nisam još njim. Ok, dobro. Skeleton me napada. Bandicam ti je mnogo bolje. Dođi Var divljina ću, gdje crknemo od ovog skeletona, juri me po celu. Ja sam tu omoga. Zoom, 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 Idem gore. Zoom, kako vam da zoomiram? Zoom, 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 zoom. Eto, stigli smo gore. Zoom, Eto ti ga zoom. Zoom, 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 zoom. Zoom, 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 zoom. Ajde, si lazi. To je bio onaj lik koji je stalno neću sada kačiti taj snimak, pošto ga neće ni ukači. Juče, kad sam teo da snimam, jurite prokleti skeleton. Ubi ga. Pa jedva ga ubi. Dobro, reci šta? Juče, sećaš se? Juče. Da si da snimaš? A ti se pojavljuješ, gdje ste bre ljudi, gledate, Crazy Gaming HD, sećaš se? Ne, Gamer HD. Ma daj! Uspasio sam si nečiji hole, brate, what the fuck. Znači... Jesmo tiša nogu, ne znam, nijem živ. Znači... Drvca. Imaš malo drvca? Nemam drvca. Vidite opet zbog prekida. Ja sam... Mama mia, što misliš, je li bi crkao ako skočim ovdje? Aha. Želim sreću. Će ti bude, ja jedva nađo sreću, znači kad sam počeo da padam, jedva nađo sreću. Da se trkamo do dole. Pa ja odo dole. Vidiš tako je. Nemoj, čekaj! Ide da, Iron. Beži, ja kopam. Iron, ne. Eto. I sad će onda padati. Izmislit po nas lava. Znači lava. Ovdje nema ništa, samo jedan velik kamen. Ajde, kopaj. A ti si... Ti ne možeš više hide da uzimaš kao member, hero. Da. Mogu king i member. Hero ne mogu. Ja vidim ne staje blokom. Evo ti, za sreću. Ja, mrš.
U mom klipu se ne pije. Rekao sam, marška nije psovka. Nego šta je? Uvreda. Pa to je smisla. Da ti kažem da šta se desilo u mom danu. Lepo ja krenem na pes. Dobro, ću pričam šta mi se desilo u školu. Otidim ja lepo u školu. I on je put stomak mi počeo boliti. I ja javim na nastavnicu. Nastavnica, koji ti je broj od majku? Ja kažem, znači majka se ne javlja, a u torbu je bio telefon. I onda na fiks se javljamo. Tek majka posle 5 minuta reaguje. Posle 5 minuta se javlja. Moga. Znači, stavila sluške. OMG, what the... Rekao si da misli sad ispod naslava. Evo ti. Cool. Uzima jedan. Okej, a ko će da se žrtvuje? Dobio. Ja ću. Da skače u lavu. Bio sam uspeo. Kako sam rekao? Bio sam uspeo da si vidio taj trenutak. I be lucky fly. All the lucky fly. Ispade ti jedan najron u lavu. Var, pa. Ja ću 8 minuta da snimam, toliko mi traje. To ti mnogo glupo. Ljudi neće da se zainteresuju i neće... Ne, gledaj. Zauzimali? Ne, lava ispod ne mogu da propam. Samo renderuj, gotovo. Ma koliko ti trebalo vremena. Meni treba i po 20 minuta, pa ništa. Po meni po 2-3 sata. Da. Rekao si 8 minuta. Dobro, 8 minuta, ponekad snimam 13, pa mi oduzme 2-3 sata. Koliko ti je dug? Dug video. Aha. Ja, kao za Vanilla Server to tako da napravim 4 minuta, a ovi je drugačiji 8. Ko sme PvP? Sad ću te zahvaljujem ko zajte. Pa sam trebao. A si znao da su 7 minuta i... Ne, 8 minuta prošli od kad snimamo. Da zaustavljamo epizod. Pos, vidimo se u sljedećoj epizodi.